Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Živković. Danas je petak, 5. april. Sutra u 16 časova u Studentskom gradu će biti organizovan veliki protest i šetnja. Ovim povodom gosti emisije su Igor Vesović sa Fakulteta organizacionih nauka i Ana Knežević sa Fizičkog fakulteta. Dobro jutro i dobrodošli. Bolje vas naši. E, Ana, ja bih počela naravno od dame, pre svega da mi kažete kako ste proslavili juče dan studenata. Pa, proslavila sam ga zapravo u Nišu, bila sam asistent na master klasu CERN-a, tako da nisam baš imala vremena za slavlje, ali bilo mi je drago da pomognem srednjoškolcima. Hajde, pojasnite nam o čemu se radi. Pa, CERN organizuje svake godine master klase u Srbiji. Ove godine su organizovali u Novom Sadu, Beogradu, Kragujevcu i Nišu. Pa sam ja bila asistent u Beogradu i u Nišu juče. Pokušavamo da uvedemo mlade u nauku i da vide kako zapravo naučnici u CERN-u rade. I kako naučnici u CERN-u rade? Da li ovaj master klas pokazuje, odnosno predstavlja dovoljno celu čitavu organizaciju i da li je koristan? Pretpostavljam da jeste. Pa jeste, zato što su imali čak i vežbe da su mogli sami da detektuju neke čestice i da vide šta su dobili posle toga zajedno sa svim drugim gradovima koji su radili taj isti dan po celoj Evropi. Da li ste zainteresovani za možda rad upravo u toj organizaciji? To je negde verovatno prioritet studenata sa vaše fakultete. Da, da. Jeste? Da. Koliko studenta je bilo juče na tom master klasu? Pa, studenta, mislim da ih je bilo oko petoro iz Niša. Ja sam jedina bila iz Beograda, mi smo bili samo asistenti, međutim to su bili uglavnom profesori su držali predavanja, a srednjoškolci učestvuju na tim master klasama. Tako da ste dan studenta proveli radno i u putu. Da. Dobro, da li je bilo uveče nekih događanja? Pa ne, obzirom sam bila poprilično umorna nakon takvog dana. Kako je kod vas? Što se mene tiče, moj dan je proveden u kućnoj atmosferi, ali to je iz razloga što sam upravo radio neke pripreme za jednu organizaciju koju vodim. A reč je o kakvoj organizaciji? To je jedna kulturno-aktivistička organizacija koja se zove Bufonerija, koja je pri Fakultetu organizacionih nauka, koja se upravo bavi kulturnim aktivizmom i primjenom menadžmenta na primjeru kulturno-umetničkih projekata. Divno, hajde objasnite nam o čemu se radi, baš evo i divne prilike da nam predstavite. Pa dobro, to je dakle jedna organizacija koja je do sad imala pozorišne projekte pre svega. Dakle, cilj je da se umeće menadžmenta na neki način i projektnog pristupa primeni u pripremi pozorišnih projekata i ne samo pozorišnih, nego i drugih kulturno-umetničkih projekata. Trenutno imamo u pripremi jedan projekat koji se zove Dan kulture, a taj projekat bi trebalo na neki način da približi kulturnu ponudu, kulturnoj tražnji, odnosno da stvaraoce kulturnog sadržaja približi pre svega studentima i mladima, koji su nekako najkritičniji. Čekajte, sad da se svi pitaju kakve veze ima menadžment sa stvaranjem jedne predstave. Ima i tekako. Dakle, zbog čega? Vi imate svaku pozorišnu instituciju koju bih sad mogu da uzem za primer. Sve oni imaju temeljitu i opsežnu organizaciju. I svaka pozorišna predstava, da bi došla do vas, da biste mogli da sednete u publiku i da uživate u tih sada dva vremena. Ona zahteva temeljnu organizaciju i pripremu iza kulisa koja se ne vidi. Tako da ono što mi na neki način hoćemo da pokažemo jeste, budući da je jedno od načela organizacije vratiti kredibilitet reči amater, pošto reč amater se danas smatra kao neko ko je neuk, neko ko nije sposoban, a amater vam je od latinske reči voleti. Te na taj način želim upravo upotrebom organizacije da dovedemo do nekog
porasta u kvalitetu amaterskih izvedbi, te na taj način da vratimo kredibilitet. Koliko su mladi zaista zainteresovani i za ovakve projekte, ali i uopšte za kulturu, s obzirom na to da smo svedoci da nekako u pozorištima, dobro, hajde, nećemo kritikovati, ali evo, neka se bazira moje pitanje da ne ispadne kritički zaista. Mislim da je problem pre svega komunikološki. Dakle, vi treba da uspostavite neki vid dijaloga. Problem kulturnih institucija jeste pre svega opet i kadrovski i ne primenjuju se upravo neke prakse menadžmenta i marketinga u dovoljnoj meri u pozorištu i u drugim pre svega kulturnim institucijama. Pravi se određeni pomac i ide se ka tome, ali opet to je nedovoljno iz razloga što većina kulturnih institucija na državnom budžetu, tu postoji problem opet manjka kadra, ljudi ne mogu da se bave u dovoljnoj meri određenim stvarima, te to onda kao posledicu ima da jednostavno određen segment publike nije dovoljno ni informisan, te samim tim nije dovoljno ni prisutan. Jasno. I ono što je neophodno jeste upravo približiti se tom nekom segmentu publike. U ovom slučaju, kad smo kod mladih, prosto potencijal društvenih mreža mora da se koristi u potpunosti, on se vrlo rudimentarno koristi, te s te strane opet i nemoguće približiti u dovoljnoj meri. S druge strane, količina sadržaja koji postoji na društvenim mrežama i opet koji je drugog nekog karaktera, samim tim dovodi do toga da ako se ne borite da budete konkurentni u tom smislu, nešto drugo će privući pažnju. Jasno, hvala što ste pojasnili na kom projektu radite. Dakle, hoćete da kažete da ste i vi radno proslavili Dan studenata? Svakako, da, svakako. E, ali moramo samo da kažemo, aprilski ispitni rok je u toku. Učite? Spremate ispite? Trudimo se. Pa mi nemamo aprilski ispitni rok, tako da na fizičkom fakultetu ne postoji aprilski rok. Ne postoji? Da, tako da imamo samo kolokvijume koje spremamo. Dobro, kod vas na fonu? Trudimo se da ovo što nam je ostalo, da spremimo uz druge obaveze. Uz druge obaveze. Svakako, pretpostavljam da je juče obeležen Dan studenata. Kako? Da li ste imali neko dešavanje više na fakultetima, ne znam, u studentskom gradu je bila organizovana žurka, ukoliko se ne varam. U studentskom gradu to je već tradicionalno, to znam. Što se tiče samih fakulteta, ja iskreno nisam informisan da je na vašem fakultetu bio neki vid obeležavanja. Ali opet sad ne mogu da tvrdim, kažem, bio sam u drugim nekim stvarima, tako da nisam toliko... Ana, vi ste imali, kako bih rekla, sad napravili ste prioritet, otputovali za Niš i uradili nešto što je svakako korisno za vašu dalju karijeru, školovanje pre svega. Kada govorimo o Danu studenata, da li mislite da se nešto promenilo? Koja ste vi godina, koliko dugo studirate? Ja sam završna godina studija. Ana, vi? Ja sam druga godina. E, da li se nešto promenilo od početka konkretno vašeg studiranja, eto, za ove 4 godine u statusu studenata ili ne? Konkretno sad neke društvene okolnosti se jesu i tekako promenile. U kom smislu? Na što konkretno mislite? Pa u smislu da je neko evidentno nezadovoljstvo akumuliralo se i samim tim dovelo do određenih pojava, ali što se tiče samog nekog studiranja, ako je to vaše pitanje, na mom fakultetu opet postoji jedno temeljno ulaganje i što se tiče samog opet i kurikuluma i nekih pogodnosti koje studenti imaju, to je u nekom pak konstantnom rastu, nekoj uzlaznoj liniji, da tako kažem. Da postoji opet nekih problema uvek ima, ali mislim da je to i neki problem zbog kog mi opet i ovde težimo da se obratimo studentima, jeste da smo svi nekako fokusirani na neke kratkoročne ciljeve, nekako gledamo upravo da prođemo kroz taj fakultet, fokusirani smo na ispitnu građu, na predmete koje treba položiti, onda samim tim nekako, opet eto to prepoznam sad i na svom primjeru, nekako ste onda isključeni iz drugih stvari, a to ne bi smeli da budete. Ana, da li se vaš stav razlikuje? Pa,
suštini ne, mada jedino što imam da dodam je da mi bukvalno završavamo ovaj fakultet i tu smo samo da bi otišli u inostranstvo. Da smo mi, bukvalno to nam je jedini cilj. Trenutno, mislim, svim mojim kolegama sad više nije da 50% kolega želi da ode ili tako neki procenat. Sada ja ne znam nijednog kolegu koji ne želi da ode iz ove države. Zapravo svi žele da odu. Da. Sa fakulteta na kome vi studirate, reč je o fakultetu za fiziku, je li tako? Da. Svi žele da odu. Ja ne znam. Ne znam osobu koja ne želi da ode. Bukvalno završava se fakultet da bi se otišla. Da li i vi imate tu ambiciju? Da. I vi? Otvoreno govorite o tome, da želim da odem, to će biti najbolje za mene? Pa, u ovom trenutku da. Kakva je situacija na fakultetu organizacijnih nauka? Nešto bolje? Što se tiče fakulteta organizacijnih nauka, on opet jeste fakultet koji je dosta, da tako kažem, na ceni. I što se tiče studenta našeg fakulteta, on je opet nekako... Uslovno rečeno, lakše dolaze do zaposlenja, međutim, opet, kada se malo zagrebe ispod površine, nije sve to tako sjajno i bajno. Generalno, moje kolege, više opet se sad vezujem za menadžment s neke strane, opet tu su vam pre svega mnogobrojne prakse i onda se oni nekako drže u tom nekom statusu, plate, nisu sada nešto... drastično velike za nekoga koji je tek završio fakultet, a opet zavisi gde, u koji sistem upadnete. Sa te strane može da se desi da ćete u tom nekom statusu biti zadržani na neki duži vremenski period, a opet retke su, barem sad ograđujem se za ljudi iz mog okruženja koje ja znam, retke su situacije da su odmah u startu našli neki posao u nekom sistemu, da im je sve, da tako kažem, potaman. Opet, ljudi o kojima ja govorim, to nisu ljudi koji su sad razmaženi ili čekaju da im se nešto da na tacni, ali situacija nije baš tako sjajna, ko što se generalno postoji ta slika kao, a ti si fon, ti ćeš sigurno da nađeš posao, tebi će biti super. Što se tiče nekog odlaska u inostranstvo, opet toga ima. Ima i to podosta iz razloga što, opet kažem, situacija je takva da se određene stvari dosta bolje kotiraju u inostranstvu i da su dosta cenjenije tamo nego ovde. I zbog toga organizujete sutra protest ili ne zbog toga? Zbog čega organizujete protest? Pa organizujemo da bi prvenstveno... A poenta, da, upravo da se nadovežem, možda je koleginica upravo trema malo uhvatila. Dobro, ja verujem da nije do treme, nego prosto možda bira reči, možda on želi pravilno da se izrazi, ali najpravilniji izraz jeste da govorite iskreno i onako kako jeste. Upravo to. Ja bih vas zamolila da vaši odgovori zaista budu onakvi kakvi jesu, odnosno da govorite ono što mislite. Jeste, apsolutno. Ono što ste vi rekli, to jeste jedan od razloga, jedna od tema upravo tog protesta jeste što u ovoj zemlji postoje, dakle, određene anomalije društvene koje dovode do toga da vi jednostavno kad završite fakultet, vaša struka se ne ceni. Imamo pojavu, dakle, lažnih diploma, imamo pojavu da određeni ljudi dolaze na određene pozicije ne po pitanju struke i znanja i sa te strane opet to je jedan implicitan faktor koji, pa nekad je čak i eksplicitan, koji dovodi do toga da vi jednostavno svoj neki put tražite van granica ove zemlje, što je pogubno za samu ovu državu, budući da onda najbolji kadar odlazi negde drugde. I ne može da se sad pravi ta neka žalba kao eto ulagano je u njih, pa oni sad idu negde tamo da sad te plodove rada daju negde drugde, ali mora da se ovde stvori takva klima i takav prostor da ljudi mogu da se zaposle kada završe fakultet. Da, kada govorimo o lažnim diplomama, a dosta se govori o njima u poslednje vreme, Ana, kakav je vaš stav s obzirom na to da studirate težak fakultet i da sigurno vaše kolege kada čuju da neko ima, hajde da kažemo pod navodnicima, sumnjivu diplomu, a nalazi se na nekom položaju, pretpostavljam da je to razlog više što želi da ode iz zemlje. Definitivno jeste, zato što posle tolikog truda i rada koje mi moramo da uložimo u
kod nas konkretno 4 godine studiranja, koliko mislim i neprespavanih noći i živaca nam odlazi na spremanje ispita i na uopšte znanje koje treba da steknemo tu, i onda se pojavi neko ko ima sumnjivu diplomu, odmah vam na pamet pada da nije uradio ništa da bi došao do nje, a da opet se nalazi na takoj funkciji gde je poprilično odgovoran za stanje u društvu i mislim... I kako studenti sa vaše fakultete, odnosno vaše kolege, pretpostavljam da ih i nema puno koji će sutra biti na protestu, ili grešim, bit će ih puno, bit će ih mnogo? Pa bit će ih mnogo, međutim tu postoji, pošto svi žele i da odu u inostranstvo, neki više ne žele, kako oni kažu, da se zamaraju i da uopšte izađu, zato što znaju oni, ne planiraju da ostanu, i to je to. Imaju svoj cilj, oni će ispuniti svoj cilj, a to je da odu iz zemlje, ali šta je sa roditeljima, šta je sa porodicom, šta je sa prijateljima? Kako prijateljima i ostalima koji će ostati ovde, kako oni razmišljaju, da li je to po vama, kako vi to vidite, kakav je to potez, da li je to opravdanje? Svi u suštini podržavaju naš odlazak tamo, jer smatraju da oni koji su najbolji treba da odu, što je jako pogrešno i žalosno za jednu zemlju da najbolji treba da odu. Čak imamo taj problem da mi više cenimo ljude koji su otišli nego one koji su ostali iz ne znam kakvog porodičnog razloga, što... Što je po vama pogrešno. Da. Da li vi, kada čujete da se neke vaše kolege, i evo čuli smo Anu, kažu da se zamaraju problemima koje nas okružuju, koji su svakako prisutni svakodnevno, da li je to po vama opravdanje, da li je to po vama sebično? Kako vi vidite njihove stave? Možete samo da mi pojasnite pitanje još jednom na koji... U smislu da neće da protestuju, da ih ne zanima situacija kakva jeste, da neće da se zamaraju, pretpostavljam da i sa vašeg fakulteta sutra neće biti sve kolege, biti svi studenti. I to je žalosno, zato što eto na mom fakultetu mi se bavimo organizacijom. Postulat organizacije jeste da morate da sagledavate celinu. Dakle, da biste mogli kao jedan deo celine da funkcionišete kako treba, vi morate da budete svesni ostalih elemenata i kako oni se međusobno kotiraju i koje su to neke međuuslovnosti i međuzavisnosti. Kada ste svesni celine, vi onda samim tim možete da, uslovno rečeno, niste onda samo šraf koji može da se tek tako zameni. Znači, kad ste svesni celine. I celina utiče na pojedinačan element, kao što i taj element dovodi do toga da celina funkcioniše kako treba. Dakle, kad uzmemo organizam kao primer, opet govorim zbog etimološke sličnosti, vama ako srce ne funkcioniše, to će se odraziti na celokupan organizam ili bilo koji drugi deo tela. A i sa te strane, dakle, ako to prenesemo na neku društvenu paradigmu, vi ako ste deo društva, a samim tim jeste, pa bili student, bili radnik, bili penzioner, dakle ono što se dešava na društvenom nivou i tekako utiče na vas, a vi kao element društva i tekako možete da doprinesete nekoj promeni. I to je ono, mislim, postoji ta varijacija na temu, različite anegdote i priča, izreka, i različitih izreka ima, ali suština je jedna, dakle da bi se napravila neka promjena na višem planu, treba čovjek da počne od sebe. Tako da treba da razmisli da li on i šta on, u kojoj meri on radi u korist neke promjene. Tako da ako neko već na nekom mikronivou u svom neposrednom okruženju radi u korist neke pozitivne društvene promjene, onda je u redu da ako baš ne može i ne dođe sutra. Ako baš ništa trenutno ne radi da promeni stanje kako jeste, onda mislim da bi trebalo barem da porazmisli da je to dođe, jer njegov glas, njegovo prisustvo ili njeno je također značajno. Igora, da li ste u kontaktu, odnosno pretpostavljam da imate neke prijatelje koji kažu, ma ne zanima me upravo ono što je Ana rekla, a to je zamaram, ma ne želim uopšte da učestvujem, ostavim me na miru. Da li su to neki
ljudi, kolege iz vašeg okruženja? Imam takve ljude u svom okruženju. Nažalost, neki od njih su mi jako bliski i ja upravo bijem neku bitku da ih osvestim s te strane, ali to jednostavno, pa s neke strane polazi od kuće, s neke strane polazi od toga kakvi su im prioriteti, polazi od toga da li su svesni koliko je to ta neka celina, a to je nekad jako dosta perfidno i dosta skriveno koliko utiče na vas, tako da, da li su osvešćeni u tom pogledu, jako je teško ako neko ne želi nešto da vidi da vi sada njega naterate da on progleda, to je dosta teško, ali ono što mislim jeste da i za te ljude ne treba ih osuđivati, nego im treba upravo dati razumevanje i treba postupati na taj način da ih osvestite, da ih nekako pomaknete, da im proširite vidike. To je dosta teško ako ste nekako, ako vas ta neka tema vuče i ako možete da, ako postoji rizik da budete ostrašćeni u tome i onda to može da izazove neki kontraefekat, ali jednostavno mislim da treba nastojati da se njima objasni zašto. Dakle, vi imate energije da nastojite i da objašnjate vašim kolegama, Ana, vi? Pa ja pokušam da ih osvestim da i u Srbiji mogu da napreduju, da u Srbiji imamo projekte na kojima mogu da rade i da istražuju, ali... Ali teško ide? Teško ide. Dobro, koji su zahtjevi sutra u studenata? Kakav je koncept protesta uopšte? Osim da se u 16 časova svi studenti sa svih fakulteta okupljaju u studentskom gradu. Da. Je li tako? Jes. Kakav je koncept organizacije protesta i o čemu će biti reči, ko će govoriti i koji su zahtjevi? Ja konkretno možda bolje Ana da preuzme. Ja dobro, Ana, da nemam sve informacije trenutno. Pa mi zahtevamo da se provere diplome koje mi smatramo da su lažne, ali ne želimo da to kažemo da je to istina što mi mislimo, nego ali da se prosto istraži. Želimo da se to istraži. Želimo konkretno, mogu da kažem za nauku, da se iz budžeta više izdvaja za nauku da bi ljudi sa matematičkih fakulteta koji su uglavnom okrenuti nauci da bi ostali ovdje jer je Srbiji potreban neki naučno-tehnološki razvoj, da se ne priča samo o tome nego da se zapravo nešto uradi po tom pitanju kako bi zadržali ljude sa takvih fakulteta ovdje jer je to potrebno za razvoj jedne zemlje u velikoj meri. To je ono što ja znam, postoji, mislim, mi se vezujemo i za razloge protesta 1 od 5 miliona, zato što u njihovim zahtevima postoji nešto što i studentima može da pomogne, a to je ta sloboda medija, da se i čuje naš glas. Nije samo potrebno da iznosimo vesti kako nam mladi odlaze, potrebno je da kažemo zašto mladi odlaze i da se radi na tim razlozima zašto mladi odlaze, odnosno da se uradi nešto po tom pitanju. Dobro, sada mi recite da li je to znači sutra studentski, kažete da se vezujete za 1 od 5 miliona. Hoćete da kažete da ćete posle ovog protesta se priključiti protestu 1 od 5 miliona? Da, mislim, verujem da većina nas želi to, međutim, naravno postoji i deo studenata koji, obzirom na stanje u medijima, nisu sigurni da li žele da podrže proteste 1 od 5 miliona, zato što ono što se piše po određenim medijima govori o tome kako... Govori o organizatorima protesta 1 od 5 miliona i određeni studenti ne žele da stanu iza toga. Vi se slažete sa tim? Slažem se, apsolutno. Ono što opet treba imati u vidu jeste da i samim tim građanskim protestima, to želim da naglasim, kao protestima 1 od 5 miliona, jeste pružena i akademska podrška. Dakle, vi imate listu od posljednjih kad sam ja proverio, 1600 je bilo profesora, akademika koji su podržali proteste. Sa te strane, jednostavno, ono što i naše kolege treba da shvate jeste da je protest jedno legitimno sredstvo iskazivanja svoje
građanske volje, građanske odgovornosti i političke volje, pre svega. Ali, Igore, recite mi, molim vas, dakle, sutra imamo podelu studenata takvu da određeni broj studenata, dakle, uopšte neće ni doći ni na studentski protest. Jedan deo studenata će učestvovati samo u studentskom protestu, a onda će jedan deo od tih studenata koji će biti na studentskom protestu se priključiti i protestu 1 od 5 miliona. Da li ćete se vi priključiti protestu 1 od 5 miliona? Da, ja ću nastojati da budem tu kao što sam i do sad bio. Zbog čega? Iz razloga što smatram da je to jednostavno odgovornost građanska, moja lična, a i da je odgovornost svakog građanina koji jednostavno hoće neku promenu, a s druge strane neki legitimni kanali kojima ta promena može da se artikuliše, jednostavno nisu funkcionalni. Pre svega sa sistemskog aspekta. Dakle, vi neke stvari, svesni smo kako nam društvo funkcioniše i vi jednostavno upadate u jedan krug začarani gde vi jednostavno ako idete nekim standardnim, utvrđenim procedurama, vi ćete doći na neku prepreku i nećete više moći. Ana, da li ćete i vi isto sutra se priključiti protestima 1 od 5 miliona? Da, kao i svake sedmice. Kao i svake subote. Međutim, sutra je zakazan protest, odnosno protest 1 od 5 miliona, će sutra ići, protestanti će ići ispred televizije Pink. Da li ćete i vi, takođe, vi ste saglasni sa, kako bih rekla, rutom protesta sutra? Pa, saglasna sam u smislu da treba da odemo ispred i da kažemo da mi želimo da se čujemo i tu i da ne želimo da se i na toj televiziji, naročito obzirom, jeste ona privatna televizija, mi smo toga svesni, ali je televizija sa nacionalnom frekvencijom. A obzirom na sadržaj koji se pušta na toj televiziji, jako je štetan za mlade. I to je razlog zato što sutra idete ispred televizije Pink. Međutim, u mnogim medijima i možemo slušati o tome kako su protesti sutra upasti na televiziju Pink. Da li vi idete ispred televizije Pink ili idete da uđete na televiziju? Konkretno što se tiče i samog tog odlaska, treba da budemo svesni da je ta ruta od studentskog grada do televizije Pink poprilično duga. S te strane, opet, svako od nas će se potruditi da dođe pre svega do zgrade vlade, da se ti protesti nekako udruže, a već taj odlazak do televizije Pink nastojaćemo, ali ono što je činjenica jeste da sumnjamo da će sad već veliki broj kolega otići i do tamo. Ulazak na nečije privatno vlasništvo mislim da nije cilj protesta. Dakle, tako da ono što ja verujem da ja, ako budem otišao lično tamo, ja ću ostati ispred i artikulisati svoj stav onako kako dolikuje. Ono što jeste aktuelno ovih dana jeste da se govori o tome da će biti nekih ekscesa ispred same televizije i da vlasnik televizije Pink, Željko Mitrović, sprema, barem smo to videli na društvenim mrežama, sprema specijalni doček, kako je on to rekao. Šta očekujete da će biti sutra i da li ćete, kako bih rekla, biti dovoljno hrabri da ostanete? Ja iskreno ne znam šta da očekujem. Ali kako vi to vidite? Vidim da je to već stvarno vređanje na svakom mogućem nivou. Dakle, tu se spominje i neka cisterna sa fekalijama, tu se spominje svašta i to mislim da televizija ili vlasnik televizije sa nacionalnom frekvencijom sebi ne sme da dopusti. Kažem, tu uvek ima razno raznih priča, ali ne možemo znati dok ne dođemo dotle. Ana? Pa, slažem se sa kolegom. Da li biste vi otišli sutra kao student fizike ispred televizije Pink da izrazite nezadovoljstvo? I spremni ste da dočekate i to što je upravo rekao vaš kolega? Pa, iskreno spremna sam zato što to ne ide na neku moju sramotu.
to konkretno ide na sramotu vlasnika televizije, jer to je ono što će on učiniti. To je opet ugrožavanje nekih naših građanskih prava, tako da trebalo bi onda da država postupi adekvatno, ukoliko dođe do toga da smo mi ispred te televizije polivani svim i svačim. Međutim, zaposleni sa televizije Pink izražavaju nezadovoljstvo i strah da će biti napadnuti. Kako vi to vidite? Pa, obzirom da mi do sada nismo bili nasilni, kad god smo bili ispred, konkretno televizije RTS, čak i onda kad smo ušli u televiziju, mi smo po hodnicima stajali i čekali trenutak da razgovarali sa predstavnicima televizije kako bi nas pustili u program. Ono što je upravo, što se koleginica nadovezala, dakle, sam ulazak u zgradu RTS-a je bio za te zaposlene u RTS-u, koji doživljavaju uvređanje na svakom mogućem nivou i ugrožavanje njihovih elementarnih građanskih prava. To vi tako vidite, možda ne doživljavaju svi vređanje. Ono što je, ko ću da kažem, vređanje pre svega inteligencije sadržajem koji se plasira, dakle, tom otvorenom cenzurom. I s te strane, taj protest jeste bio za njih. Dakle, to je bio zahtev kojim se tražilo da se jednostavno da legitimitet u medijima i da se jednostavno ne skreće pogled. Ako je naše pravo da znamo sve, onda treba da se zna sve. A vest o protestima i o njihovoj srazmeri se konstantno sutra imate ili nemate nameru da ulazite na televiziju Pink? Koliko ja znam i ja lično opet govorim za sebe, ja ulaziti unutra neću. A ono što ste vi spomenuli, ta bojazan zaposlenih da će biti napadnuti, mislim da nema razloga za to, opet taj protest je iza njih, ako bi se oni pridružili tome, tim bolje. E sada, pretpostavljam da vi kažete, mi nećemo biti nasilni, mi nećemo upadati, međutim, da li lideri i opozicije po vama jesu nasilni i da li upadaju? Kako vi to vidite? Kako vidite lidere opozicije koje su svakako ušli na televiziju RTS i juče pokušali da uđu ispred Skupštine grada? Recite, izvolite. Dakle, ono što sam malo pre naveo, to je građanski protest. Dakle, i tu koliko god mi bili solidarni u određenim zahtevima i u određenim težnjama, svaka osoba je pojedinac za sebe. I to je veliki problem kod samih protesta, zato što vi dolazite do toga da određeni ljudi neće da se priključe zbog postupaka određenih pojedinaca ili skupina ljudi u okviru samog protesta. A zaboravljaju da od njih na neki način zavisi i uspeh samog tog protesta. S te strane, opet, mislim da treba se ograničiti na neki način od postupaka određenih ljudi, pa i lidera opozicije. Dakle, jednostavno, ljudi treba da budu tu zbog sebe i zbog svojih nekih prava i onih ljudi koji su njima na neki način bliski. Ako ti protesti artikulišu nešto što je njima važno. Sad vi hoćete da kažete da se vi ograničavate od... Ovo je, dakle, mi smo rekli studentski protest koji pruža podršku protestu 1 od 5 miliona, koji je građanski protest. Dakle, postoji jednostavno određena odvojenost na neki način od ta dva, a postoji i određena solidarnost u tim nekim zahtevima. I to je ono što treba, pre svega na vaše pitanje, dakle, o toga kako mi mislimo i kako mi percipiramo to što je došlo do ulaska u RTS na jedan, sad ja opet nisam do te mere informisan, ali... Pa i sada imam utisak da si konkretno vas dvoje ne slažete u stavovima, dakle, vi mislite da nije trebalo ući na radnicu? Ne. Ja govorim, upravo referišem vaše pitanje, rekli ste na nasilno ulaženje. Ja koliko znam, nasilnog ulaženja nije bilo i to je koleginica opet artikulisala. Ali u slučaju da određena grupacija ili određen pojedinac manifestuje i iskaže određenu nasilnu tendenciju, opet taj pojedinac treba da odgovara kao pojedinac ili kao grupa pojedinaca. To nije nešto što treba da se prilepi celom protestu. Dakle, ljudi nisu tu da bi bili nasilni, opet mislim da je to potvrđeno već. Kao što je koleginica već objasnila,
Tako da s te strane opet mi ne možemo da sudimo o porivima i motivima određenog pojedinca ili grupe pojedinaca. Mi smo tu zbog naših nekih zahteva i zbog naše neke građanske svesti. Jasno. Videli smo juče šta se sve dešavalo ispred Skupštine grada i u nastavku emisije ćemo svakako pričati i o tome. Pretpostavljam da ste pratili, da ste gledali. Pa pratila sam do nekle. Obzirom da sam bila zauzeta, nisam baš do kraja, ali... I kako to vidi jedna nežna studentkinja sa fakulteta fakulteta za fiziku, kako ste vidjeli čitavu scenu ispred Skupštine grada? Kako ste je doživjeli? Pa, mislim da je... Vidjeli? Mislim da je bila jako nepotrebna, da normalnim okolnostima, u normalnom sistemu, ukoliko želite da odnesete određeni zahtev ili da se uopšte taj zahtev samo pogleda, mislim da nije potrebno da stanu ispred zgrade, nebitno da su to bile žene ili muškarci, da brane zgradu, mislim, da niko od njih koji su krenuli da odnesu taj zahtev nije to da bude nasilan. Oni imaju papir i to je trebalo da se završi na tome. Mislim da je cela scena bila apsolutno nepotrebna. Da. A scena, kada kažete da je bila cela scena nepotrebna, u smislu ko je tu napravio tu nepotrebnu scenu po vama? Kako ste vi to vidjeli? Scena, ja sad opet kažem, imam ograničene informacije o tom incidentu, ali ono dobro, što znam... Dobro, videli ste, sve televizije su apsolutno jesam, prenele da. I evo... I ono koliko sam ja vidjela jeste da je tu bilo određenog i padanja u nesvest i da je to posle spinovano na različite načine. Kada kažete spinovano na različite načine, šta to znači? To znači da je upravo bilo i određenih informacija kako je tu upravo došlo do napada, ugrožene su te žene, određene, ja sam vidio određene članke gde su te gospođe koje su bile tu zapravo aktivistkinje vladajuće stranke, tako da i sa te strane opet je jasna konotacija spina. To znate da su one, a kako znate da su aktivistkinje Srpske napredne stranke? Upravo u medijima je bilo, dakle, slike određenih gospođa koje su tu bile u samu, dakle, tokom same scene, a potom paralelno su bile i neke fotografije sa obeležima Srpske napredne stranke. Mislite na konkretno na gospođu koja je padala u nesvest, to hoću da vam pitam. Da, da, to je ono što sam ja vidio, upravo to, ali kažem... Da, ja sam vidjela, da, da. Da. Jeste i vi videli tu fotografiju? Da. Tako da verujete da je to sve iscenirano, da je to... Pa ovo kažem, to što je rekla koleginica, dakle oni su samo hteli da podnesu određen zahtev, služba. A sada rekli ste da je to bilo nepotrebno, a šta znači to nepotrebna scena? Da li sad, kome je koristila čitava ona situacija po vama? Kako to vidi jedan student? Koristila je upravo da bi onda to moglo da se prikaže onako kako se i prikazuje. Dakle, kao ugrožavanje bezbednosti žena, još dakle sa samog nekog psihološkog aspekta, kada su žene ugrožene, javnost će da reaguje dosta rigidnije i dosta će da bude osjetljivija na tu informaciju, a onda to posle dovodi, kažem, do određene manipulacije. Ljudi, pogotovo u ovoj eri informacija, fokus im nije dovoljno izoštren i samim tim mi površno obrađujemo određene informacije, te s te strane onda vrlo lako dovesti do neke averzije kod ljudi, samo da pa mislim, eto, pogledajmo i našu štampu kako su bombastični naslovi i kako zapravo šalju određenu poruku, čak pogrešnu poruku u odnosu na sadržaj tog samog članka. I to je jako, jako česta pojava i to je pojava upravo bliska onim medijima koji, dakle, plasiraju takvu vest ovako kako sam ja malo pre rekao, dakle, da je tu došlo do ugroženosti žena, a žene su se, dakle, određene žene su se pojavile iz nekog njima poznatog razloga da spreče određenu proceduru koja bi trebalo da bude normalna, koja bi trebalo da bude zagarantovana svakom građaninu, pa opet i tom lideru određene stranke.
Ana, da li biste se vi kao ženska osoba, odnosno da li biste se osjećali ugroženom da ste juče bili ispred Skupštine grada? Pa, mislim da ne bih prvenstveno stala ispred Skupštine grada da zaustavim odnošenje papira sa zahtjevima u tu Skupštinu, jer u suštini mislim da niko od njih nije bio nasilan. Da su one, da su htjele, mogle da se sklone i da odu svojim putem, da im niko ništa ne bi učinio. Ne znam je li taj zahtjev i predat. Ja mislim da to obezbeđenje je trebalo pre svega da se postara da obezbedi prohodnost kao ulazu. Dakle, da taj određen zahtjev može da se jednostavno dostavi i zavede. E sad, šta se tu dešavalo, ja kažem, imam ograničenu količinu informacija, te s te strane ne mogu da sudim. Kada biste ocenili taj jučerašnji događaj, da li mislite da je taj, odnosno, da li mislite da je više pogodovao opoziciji ili vladajućoj koaliciji u ovom trenutku? Iskreno, nemam neko mišljenje, ali ono što smo već artikulisali, što smo već rekli, uzimajući u obzir ko je inicijator tog zaustavljanja, pa mislim da onda taj inicijator zna da njemu to iz nekog razloga pogoduje. Ana? Pa, slažem se. Mada mislim da su trenutno poprilično podeljene strane, tako da onima koji su za inicijatora, oni će da progutaju taj događaj kao što on to želi da oni vide. Sa druge strane, oni koji su protiv inicijatora, oni će verovatno malo više da razmisle i da imaju percepciju drugačiju. Jasno. Međutim, hajde da kažemo i zbog čega je juče, odnosno zbog čega je opozicija juče bila ispred Skupštine grada Beograda, to je da se sastane sa gradonačelnikom grada Beograda i odnese svoje zahtjeve. Pre svega je tu bio zahtjev za referendum o tome da se širi centar grada, pretvori u pešačku zonu. Kako vi vidite sve te projekte koji su započeti u Beogradu? Mislim da je, baš eto da govorim iz organizacijskog aspekta, mislim da je nedopustivo da vi radove bilo koje vrste, pre svega tih srazmera ovih radova koji su aktuelni, da ih izvodite simultano. Dakle, istovremeno da imate zatvoreno i Priobalje, da imate sada zatvoreni Kalemegdan i centar grada i jednostavno da se radovi obavljaju tako nesuvislo. Dakle, da vi jednostavno sprečavate normalno funkcionisanje grada, saobraćaja, i na taj način, da ne spominjemo opet što određeni radovi ne bi smeli da se sprovode na način na koji se sprovode. Dakle, pre svega na području tog Beograda na vodi, koji toliko dugo iščekujemo, pa onda do samog Kalemegdana, koji je kulturni spomenik. I ja ne znam odakle ideja za tom gondolom, sad profesor Ivan Klein je baš to skrenuo pažnju da je to neadekvatan termin, dakle to je žičara, a ne gondola. Gondola je samo ta kabina, dakle kao što se ne letimo u kabinom, nego letimo avionom. A mislim da to uopšte nije bilo nikakve javne rasprave, ali to je već jedan trend. Dakle, i u vreme kada je došlo do rušenja u Hercegovačkoj, kada je Beograd na vodi počeo da se sprovodi, i tada su se mnogi stručnjaci bunili protiv jednostavno tih određenih odluka, artikulisali svoj stav iz polja svoje struke, zašto ne bi trebalo graditi na taj i takav način na određenim mestima.
onda imate eto problem da mi jednostavno sad nemamo ni železničku stanicu, dakle prokop nije funkcionalan, imamo već, videli smo, sad su bile skoro ove slike kako izgleda trenutno sama stanica. Železnička s one strane gde dolaze vozovi, dakle više nema šina, više nema ničega i to je jednostavno jedna, ta sama slika govori mnogo više. Slika govori hiljadu reči i tu se već vidi koje je to golo tle. A problem je opet i s druge strane da vi jednostavno vidite jedno, pa bukvalno jedan, to je mislim urbicidno nazvano, dakle jednostavno vi nemate ni jedno drvo, nemate ni jedan žbun, nikakvog zelenila nema. I sad opet mi onda posle pričamo o novogodišnjoj rasveti, o dovođenju turista, a grad nam je u rasulu. Mislim da je to pre svega paradoks. Mnogo vam hvala na gostovanju u emisiji. Poštovani gledalci, pravimo kratku pauzu, pa u nastavku programa i dalje pričamo o studentskom protestu sutra u 16 časova. U nastavku emisije biće nam gost Srđan Marković sa Filozofskog fakulteta. Ostanite uz nas. Ovo je serijal o prećutanoj istoriji. O svemu onome što su nas pogrešno učili u školskom sistemu. O činjenicama koje su nam prećutali. O svemu onome što nas lažu i danas. Ekskluzivno na našoj Balkan televiziji, regionalni informativni program Al Jazeera. Naša televizija, televizija istine, biće izvor sveobuhvatnog informativnog programa, vesti iz zemlje, regiona, sveta, sve na jednom mestu, svakim danom u 12, 16 i 20 sati. Ostanite uz nas. Mlada studentkinja Gloria rešava da snimi film o fascinantnom ubistvu sveštenika za koje je osuđena naslednica Imperije Vina, Altagracija. Nakon 20 godina priča ponovo dospeva na naslovne stranice novina nakon njenog izlaska iz zatvora. Meštani je se plaše, a misterija se produbljuje nakon novih neobjašnjivih ubistava. Kao i prilikom ubistva sveštenika, misteriozna žena obučena kao nevesta tajanstveno se pojavljuje na mestu zločina. Istraga dovodi Gloriju sve bliže rešavanju tajanstvenih ubistava. Gloria se zaljubljuje na prvi pogled u zgodnog predsednika vinarije Solomona i od njega dobija podršku informacije vezane za misteriju. Gledajte seriju Tajanstvena žena, preponu obrta i uzbuđenja na našoj televiziji od 26. februara svakim radnim danom premijerno od 19 časova i reprizno od 13 i u 3 sata posle ponoći. Poštovani gledalci, i dalje smo sa studentima, pričamo o studentskom protestu koji će biti održan sutra u 16 časova u studentskom gradu. Srđan Marković sa Filozofskog fakulteta će biti sutra u studentskom gradu i pričat ćemo sada o protestu. Ko će sve govoriti sutra i kakva je organizacija protesta? Sutra će govoriti profesor Oliver Tošković, jedan od predstavnika studenta, Marko Vidojković i puštaće kao DJ će biti Sevdah Baby koji je napravio i onu pesmu koja je popularna za jedan deo protesta povodom lošeg izveštavanja jedne osobe koja bi trebala da bude etički novinar. Na koga konkretno mislite? Mislimo na Barbaru Životić, pesma se zove Barbara the Singing Bot, tako da će to njega sad proslavilo vezano za proteste, ali on je jedan popularni, generalno popularan muzičar u svakom slučaju. Dobro, a kažete mi koji će biti zahtjevi studenta? Zahtjevi studenta su, kao što smo rekli, što stoji u studentskom proglasu koji je na našem sajtu i koji je izašao u medije. U suštini, kao što su rekli, jeste akademska čestitost, istraživanje diploma, vezuje se i za samu čak i smenu Šarčevića koji je uvredio naše profesore i uvredio profesore ove univerziteta koji, mislim, on u suštini ne bi trebalo se baviti tima, mislim, on je ministar, on bi trebalo poštuje ljude koji se bave obrazovanjem studenta i obrazovanjem dece, on kroz vreme je pokazao da upravo
nema poštovanja prema ljudima u prosveti, kroz što kroz plate, što kroz nedovoljno otvorene rasprave vezane za reforme obrazovanja i nedovoljnog rada u reformi obrazovanja samog obrazovnog sistema. Prethodnih 7 godina koliko traje ova vlast, skoro ništa nije urađeno po pitanju reforme obrazovanja. Oni još od 2015. pričaju o dualnom obrazovanju, o kome se i dan danas ništa ne zna. Tako da postoje milijardu nekih stvari i tema koje mogu da pričaju i mladi i studenti vezano za to i zašto oni izlaze 16. Ovo je studentska 16. koja nije samo iskazivanje problema sa diplomama, nego iskazivanje globalnog nezadovoljstva prema obrazovnom sistemu i ovoj vlasti koja ne dozvoljava mladima da iskažu svoje mišljenje i ne dozvoljava mladima da se pojavi na televiziji, da kažu nešto drugačije što se ne slaže sa mišljenjem moje vlasti. Ali ono što svakako moram da pitam jeste koliko će vas studenata biti sutra zaista? Evo, čuli smo od naših prethodnih gostiju da nisu sigurni da li će baš izaći svi studenti na protest. Pa prva stvar, mi trenutno živimo u jednom medijskom mraku i živimo u jednom gde te medije gde su 5 nacionalnih frekvencija koje kontroliše ova vlast i otprilike jedan čovek koji gleda ih svaki dan u svoje kancelarije, što smo saznali iz jednog intervjua za strani mediji. Oni, em što satanizuju, em što ne pričaju o problemima. Pitanje je koliko su mladi uopšte i upoznati samim tim vezano za protest. Znači, sve što mogu saznati za protest je vezano za socijalne mreže ili tako po nekim mediji koji nije na nacionalnoj frekvenciji, kao što je vaš mediji. Tako da oni masovno u suštini zaglupljuju ovaj narod ili vrše ispiranje mozga. I samim tim pitanje je koliko će mladi biti svesni šta se dešava i zašto su mladi na ulici. I ono što je bilo interesantno, studenti su po studenjaku i okolini studenjaka lepili nalepnice i pozive za sam protest, ali pripadnici Srpske napredne stranke su išli u celom gradu i skidali upravo te nalepnice za studentski protest. Tako da govori o tome koliko je njima bitno i koliko su suštini postoji potencijal da mladi studenti izađu na taj protest. Koja je sutra ruta protesta? Sutra ruta protesta je od studentskog grada ka zgradi vlade, gde će se studenti pridružiti protestima 1 od 5 miliona. U suštini, 1 od 5 miliona nisu samo protesti 1 od 5 miliona. 1 od 5 miliona smo svi mi zajedno i svi ljudi koji se osjećaju prozvanim u izjavi predsednika, diktatorskoj izjavi predsednika, da koliko god da izađe 5 miliona ljudi na ulicu, on neće ispuniti nijedan zahtev. To može bude i zahtev studenta, izađe 5 miliona ljudi, se složi s jednim banalnim zahtevom studenta, da se ubaci, nemam pojma, 6 ispitni rok. I on to neće da ispuni. To znači da je on diktator. Da li ćete vi ići sutra ispred televizije Pink? Ja ću ići sutra ispred televizije Pink i mislim da je televizija Pink jedan režimski medij koji neobjektivno izveštava i koji služi samo satanizaciji ljudi koji ne misle isto kao i ova vlast. Oni su direktno, mislim i vi ste radili na televiziji Pink i vrlo dobro znate kakvim uslovima radnici tamo rade i da su oni bili u finansijskim problemima koji su vjerojatno i sada, ali upravo ti finansijski problemi se rešavaju iz novca građana Srbije. I samim tim opet televizija Pink ima, treba da ima odgovornost prema samim građanima kada priča o bilo kojoj temi ili satanizuje bilo kojoj ličnosti. Kako mislite da se televizija Pink, kako kažete, pomaže? Preko toga postoji agencija koja služi za finansiranje novca za firmi u inostranstvu, tačno i za promociju, kako se ja sećam, izvoza. Samo što ne znam koliko je to sad vezano za sam izvoz i to je još uvek tajan ugovor za koji mi ne znamo tačno i koliko je novca leglo na račun televizije Pink. Samim tim, u suštini građani su... Ima, mislim, na portalima raznim i mislim da pričalo se o tome u prethodnih godina, tako da svi koji su zainteresovani mogu da pogledaju više informacije vezano za to. Dobro. A kažite mi, da li vi idete sutra da napadnete novinara, da li mislite da se novinari televizije Pink osjećaju ugroženim s razlogom? Mislim da se novinari ne treba osjećaju ugroženim s razlogom, zašto ti novinari samo rade svoj posao i bore se za svoje porodice, opstanak svoje porodice, jer u ovom sistemu svi se plaše za sve i nesigurni su. Tako da ja znam, u televiziji Pink radi dosta novinara koje se ne slaže sa tom uređivačkom politikom i ne slaže sa onim što se dešava, ali žive u strahu. Jer ova vlast vlada strahom. I ono što čemu služe protesti i šta rade protesti jeste razbijaju i taj strah. I mi molimo sve novinare i sve radnike u svim vestima da ne treba se plaše. To što se dešava, upravo ta negativna energija dolazi upravo od strane vlasti koja deli narod. Ona bi trebala bude jedna stabilokratska vlast koju promoviše Evropa i sve to. Ona je sve samo ne to. Ona se trenutno ne bavi stabilnošćima, deli narod na dva dela i samim tim Srbija nije stabilna zemlja. Mi delimo narod i pozivamo na građanski rat kao što poziva ova vlast i nazivamo neistomišljenike ološem i raznim nazivima svako ko ne mislimo u dobre budućnosti ove zemlje. Jeste li spremni na pretnje, razne pretnje provokacijama vlasnika televizije? Čuli smo malo pre koji je spremio i cisterne
kako se priča sa fekalijama. Za mene je vlasnik televizije Pink jedan cirkusant. On je sve vreme pokazivao od onih banana do njegovih reality showa, da se on samo bavi cirkusima i samo se bavi nečime što bi trebalo da bude neki zabavni program, ali opet jako neukusan zabavni program, što opet ne bi trebalo bude uzor mladima. Jer te fekalije, i to je stvarno diskutabilni narativ koji on plasira. Sasvim je normalno da prskate ljude koji se ne slažu sa vašom politikom i ne slažu sa vašim mišljenjem, pošto vi očigledno imate više i plasirate samo jednu stranu, nije onda prskajući te ljude vi govorite koliko ste vi u stvari primitivac i koliko je vaša televizija samim tim primitivna i koliko je vaša televizija, kakav pogled ima na narod. I ona izjava za Čačane, a to je stvarno sramotno. E sada, šta kažete onima koji sutra neće doći na protest studenta, vašim kolegama? Pa, postoji jednim delom bojazan. Znači, mi smo imali i govornike koje bi trebalo govore koji se plaše za budućnost svojih porodica, kojima su direktno i pretili. Postoje ljudi koji se plaše ako budu viđeni na protestima, da će imati problema na samim protestima, tako da i to utiče na izlaznost protesta u suštini, posebno ako ljudi misle će biti malo ljudi. Mi očekujemo da bude minimum 1000 ljudi tamo. Tako da da bude 500 ljudi, da ih prebroje, ne treba ničega da se plaše, jer ova vlast u suštini samo pravi privid. Kako ćete doći do zgrade vlade? Da li to znači da će biti zaustavljen saobraćaj? Da, zaustavit ćemo, zavisno koliko bude bilo brojeva, mi smo prijavili uredno policiji da će biti zaustavljen saobraćaj, sad zavisno koliko bude bilo ljudi, mi ćemo zaustaviti jednu ili dve trake, ili u suštini bit će jedna trakovena pravca. Srđane, mnogo vam hvala na gostovanju. Poštovani gledalci, slijede najvažnije vesti, pa se vidimo za nekoliko minuta u studiju. Ostanite uz nas.